Šta bi Miroljub radio kada bi ga, ne daj Bože, ujela zmija? Da li bi popio seru? I tako dalje. Mene kad bi ujela zmija, zmija bi odmah umrla. Ili kako kažu Vaskočani, umrela. Zašto? Umrela zato što sam ja, imam, moja krv je otrovna, tako da ja sam sektaš, vegetarijanac. Tako da, ako bi me zmija ugrizla, umrela bi. Ne bi bilo dobro. Samo bi se patosirala. Išla bi u rikverc. Išla bi u rikverc.